da pređemo 10.000 metara, je tako? Da, idemo 5000 km, tako je. 10.000. Dobro, ajde. Ako možemo. A, Može, ja? može. Polako, gasi auto. Nema ništa. Abe, če pravim ja polako jebem ti jako ja. Čuti. Pravi B, da pusti lampu. B. To. Idemo dalje. Kažite like i subscribe, obavezno. Da. Kaži ti. Šta da kažem? Pa da bacimo se like i subscribe. Pa da bacite like, a like da bude 350, a subscribe da bude 250. Tako. Pregledi misliš? Like 350, razumeš? A, da. Vozi be, nima ništa nije. Pa ne može, slabo ide, razumeš? Ajoj. Slabo ide. Koje mi to kombi vozi? Če uzmimo drugi kombi. Šta smo uzeli, kombi? Vozi, ajde. 120, 130 ide, ali sporo ide. Tako? 160 ide. Ali tako be? Aha, 160 ide. Znam. Sad ide 80. Abi čuti! 100. Abi... Čuti, Kristan, čuti! Čamanko, kao moj. Više, Kristan, čuti! Samo se dereš jedan, ja će bacim te odmah. Neće da igraš više rob. Će igraš kurac. Samo me ne vidiš. Samo radiš šerom. Izađem do igre i odmah pokiram. Samo da znaš. Da. Vetar nas gura. Nikada ne mogu ništa. Vetar. Možeš? Ne mogu, vetar. Polako. Ja idem na ovu stranu, on me vuci na ovu stranu. Pomerite. Pogledaj. Evo, nema više. Konačno. Šta su uzo kombi? Naš BMW ide 280 na sat, tako? E39, nešto tako. K5. BMW crveni, tako je. Koliko da vidim motor, koliko ima gorivo? 38. 3,8. Znam. Idemo tamo, evo, tamo ovdje, gore, gdje ideš? Nema. Vozi samo. Samo vozim. A hrana gdje je? A, dobro. Skoro 130, a slabo. Skoro 123 ide to. 123, 100%. 160. Ti voziš 123. On pokaže ti koliko kilometra ide. Koliko kilometra radi. Znaš šta je kilometar? Znam. Da. Koliko vozi. Tako je. Kao motor. Vidite ovi ljudi brojke gore, to je M, to je koliko metara idemo. Da, piše tako gore 3600. Sad će bude 3700. Pazi će udariš u banderu. Šta kažeš?
Ja kažem sve što Ovdje smo ljudi, bili smo na fudbalu, tako? Da, koje sam gol dao od noge, dao sam gol, Ljudi, tako? ali oni su pobedili, Ali, a ti si kriv da je taj čovjek i ja molim te, ti nisi mi dao Pa loptu. ti kažeš, da ajde, pogledaj, ti kažeš neka on šutira, on Ted Tadić. A rekao sam za tvoje bratuće, ja šutiram, ti kaže ne, pusti ko Pa njega. ništa nisi rekao. Rekao si onda šutira. Ja sam ga pustio. Što nisi rekao da šutira? Motor, koči, ne radi. Daj. Di mi izađi Da, on motor. motor, di mi. Dim, A a što, što? gasi auto. Ajde, gasi ga. Ajde, brzo. Beži. Beži da izađi. Gdje je motor? Eno, te stavimo drugi. Ajde, stavi. Kaj. Ajde, čekaj da stavim drugi i on. Ej, nema više. Moram da bacim. Ajde. Ti ne vidiš? Aj, voz. Pa neće. A? Neće. Šta će uradimo sad? Neće više. Pa dođi vamo samo dođi vamo samo da vidiš šta je, nema ovdje goriva. Nema, 0 litra. Dođi vamo da ih vidiš. Izađi. Može da ide auto? Ne može. Gdje si? Vidiš, ne mogu da ide. Šta će raditi? Ima nula. Pa daj drugi. Nema unutra. Neće idemo. Nećemo da idemo. Šta će uradimo sad? Gdje ideš? Ajde idemo. Gdje? Ja, vidite to od ovog puta, tako. Da, snimamo drugi video, part 2. Aj, vidimo se ljudi, čao, da bude like 350, aj, čao ljudi, čao.